Zdravo školarci! Danas govorimo o napajanju i UPS-u, komponentama koje obezbeđuju da računar dobije potrebnu energiju i da radi bez prekida, čak i kada nestane struje. Vidjet ćemo zašto su važni, kako funkcionišu i kakvu zaštitu pružaju računaru i podacima. Ali, pre nego što krenemo na lekciju, ne zaboravite da lajkujete video, zapratite kanal i podelite ga sa drugarima. Da bi računar radio, mora da ima električnu energiju. Tu električnu energiju obezbeđuje napajanje koje se nalazi u kutištu računara. I ovako izgleda. Osnovne funkcije napajanja su pre svega pretvaranje naizmenične struje u jednosmernu struju koja je potrebna komponentama računara. Takođe obezbeđuje različite vrednosti napona jer su različite vrednosti potrebne za različite komponente računara i treba da omogući stabilan i siguran rad svih komponenti u računaru. Glavni delovi napajanja su različiti konektori i kablovi koji se povezuju sa matičnom pločom, sa procesorom, grafičkom karticom i diskovima i takođe postoji ventilator koji hladi napajanje i svu unutrašnjost kutišta. Ovo je primer jednog kabla, odnosno konektora za matičnu ploču. Najčešće napajanje je ATX napajanje i ono se koristi u desktop računarima. Postoje i manja napajanja za manja kućišta, a takođe i modularna i polumodularna napajanja koje se mogu skidati i samim tim se može napraviti bolja organizacija unutar kućišta. Snaga napajanja se izražava u vatima i najčešće vrednosti su od 300 do 1200 vati. Za običan kancelarijski računar i za računar za kućnu upotrebu je dovoljno od 300 do 500 vati. Međutim, za gejmerske računare i radne stanice potrebno je mnogo veće napajanje, više i od 600 vati. Šta je UPS? To je neprekidni izvor napajanja i ovako izgleda, a on u stvari obezbeđuje neprekidno napajanje računara i drugih uređaja električnom energijom i njegova glavna uloga je da zaštiti računar od nestanka struje, od različitih padova napona i kratkih prekida u napajanju. Kako radi UPS? Uključuje se u električnu mrežu i na njega se priključuju računari. Kada ima struje, UPS puni svoju bateriju električnom energijom, a kada nestane struja, tu struju iz baterije koristi za snabdevanje računara električnom energijom. Računar sa takvom strujom iz UPS-a može da radi još neko vreme, obično 5 do 30 minuta, zavisi od snage samog UPS-a i za taj vremenski period korisnik treba da sačuva svoje podatke i da isključi računar na siguran način. I ostalo je još da ponovimo gradivo. Odgovorite na pitanja, a odgovore pronađite u odgledanom videu. Hvala što ste gledali. Ako vam se dopao video, lajkujte, podelite ga i pretplatite se na Školarac za još korisnih tutoriala. Vidimo se u sledećem videu. Pozdrav!